Tata! Vede mai o reput! O, moșo! Dale, nege, șmoci! Dale, nege, șmoci! Kako to misliš? Eto, preko Oranja ne možeš da priletiš. Oranje ne smeš da mi gaziš. E, svašta, Bože. Od kada je vojska zatvorila glavni put, svi idu vuda preko moje njive. Jer je to pošteno. Dobro, Čiča, šta mi sad da radimo? Platiti mi prelaz preko Oranja. To neće moći. Neće moći. Ajde, vozi dalje, šta se zamajavaš? Vozi, Miško, pali. Čiča, mi moramo dalje. Nećeš moći. Samo preko mene mrtvog. Samo preko mene mrtvog. Pusti me, zvaću decu! Pusti me! Pusti me! Pusti me, zvaću! Decu! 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 Ljudi traže da im se plati gaženje Orana. Skupljajte pare kako znate. Koliko? Mnogo. 200 dinara. 200 dinara, hajde. Koliko? Dobro, 200 dinara. Koliko? Hajde, dajte pare, inače će da nam izbuše sve gume. Brzo nek da čekaju. Daj.